Što se tiče drugih razloga, vi ste svedoci da je došlo do dogovora o povećanju minimalne cene rada. Minimalna cena rada, konkretno u prosveti, ne znači Bog zna šta dobro. Evo zašto. Zato što ona povećava minimalac i sad će svi zaposleni od prvog do četvrtog stepena imati istu platu. To ipak nije u redu. Ako se ministarstvo zalaže za poboljšanje kvaliteta nastave, znači ako se želi da nam nacija bude pismenija, učenija i tako dalje, onda ne možete da plaćate sve isto. I razlika između najnižih plata i najviših već je pala ispod 2. Znači, što nije u redu. Doduše, država doplaćuje pomoćnim radnicima, ni oni su ispod minimalca u suštini, doplaćuju im do minimalca, ali i to znači nije u redu, nije nikakvo naročito poboljšanje. Što se tiče protesta, ovaj zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja isto dosta će smanjiti smanjiti razna davanja, znači koja su već postojala u prosveti, pokušaj da se razno starešinstvo ne plaća posebno, rad u kombinovanim odeljenjima, još uvek ima škola, nažalost, gde ljudi na jednom času rade u 2, 3, 4 odeljenja, što je veoma teško, neko možda misli da nije, ali treba da proba. Tako da, sve se ide na to, sve je u koeficijentu, sve je u plati, i topli obrok, i regres, i sve, to je sve u javnom sektoru, tako. Pazite, ako bi se odbio topli obrok i regres od plate koju primaju prosvetni radnici, doduše ne samo oni, i lekari, na primjer, i tako, u javnom sektoru, plate bi u suštini bile još manje. Plate kao plate. Znači, nama bi plata bila za 5-6 hiljada manja još, što isto nije u redu. Izvinite. Što se tiče protesta danas u Pirotu, Dimitrovgradu, Nišu, Beloj Palanci, otprilike 80% škola je uzelo učešće na razne načine, najčešće skraćenjem časova, kao i kod nas u Pirotu, obično 30 ili 35 minuta. A neke škole su donele odluku da jedan sat ne rade, znači dogovorili su treći čas 12 do 1 i tako dalje. I nažalost manji broj škola u Pirotu, nemam podatke samo za Vukarađić, trenutno možda su oni doneli neku odluku od jutros, gde ima recimo dva sindikata koji, jer nisu uspeli da se dogovore kako će, i onda to ima za posledicu izostanak protesta. Da ponovim to još jednom, mnogo puta sam rekao, najštetnije za prosvetne radnike i u stvari za bilo koju profesiju kad ima puno sindikata. Jer činjenica je da i drugi javni sektori, druge institucije u javnom sektoru imaju po više sindikata, i lekari, i medicinske sestre, i policija, i tako dalje, imaju po nekoliko sindikata, pa nekad štrajkuje jedan, sutra štrajkuje drugi, što nije dobro, ali valjda će se ukrupniti ta sindikalna scena u narednom periodu, a to će sigurno dati bolje rezultate.